O aktualnim temama kroz predstavljanje štampe razgovaram sa Slobodanom Georgijevim. On je direktor Vesti i programa Newsmax Adria. Slobodane, dobro jutro i hvala što govorite za novi dan. Dobro jutro. Dobro jutro tebi i gledalci. I pravo je jutro zato što ono što je Newsmax Adria sinoć doneo u svom pregledu dana je nešto što će ostaviti, čini mi se, velike posledice. To je spisak novinara i nevladinih organizacija čije transakcije traži Uprava za sprečavanje pranja novca. Imali smo tu vesti malo pre mi u vestima, preuzeli smo je, ali hajde da izanaliziramo. Dakle, šta je sve tačno sporno oko ovog spiska? Osim što postoji za početak. Da. Sporno je i o tome juče bilo reči u našem programu i naš kolega Branko Čečin je o tome vrlo precizno govorio, da državna institucija koja je osnovana da bi se bavila organizovanim kriminalom i, kako još kažu, sprečavanjem pranja novca i finansiranjem terorizma, bavi se ljudima koji su vrlo dobro poznati javnosti i organizacijama koje su takođe poznate javnosti. Ona istražuje finansijske transakcije organizacija koje su besprekorne. Ljudi koji bi u ovom periodu, dakle unazad nekoliko godina, da su se bavili bilo kakvim finansijskim malverzacijama, sigurno bili procesuirani ili uhvaćeni od strane, recimo, poreske uprave. Organizacije ne bi dobile nikakvu donaciju iz Evrope ili sveta, da su se bavile bilo čime što bi moglo da ukaže na finansiranje terorizma. Dakle, vi ne znate da li da se smejete, da li da bežite iz zemlje kada vidite takvu vest. Dakle, sve je sporno. A kada je spisak napravljen? Sve je sporno u tome što su probali da urade. Ono su što rade, oni to i rade. Kad je napravljen taj spisak? Od kada je on? Taj spisak je dostavljen bankama 13. jula. Ja nisam mogao odmah da ga objavim zato što ga nisam odmah dobio. Mi kao kuća, ali sam odmah imao, dakle, tu informaciju zato što, naravno, i u tim institucijama rade pošteni ljudi koji shvataju te zloupotrebe, shvataju te besmislice koje se svakoga dana dešavaju po različitim mestima, i ja mislim da i druge kolege koje se nalaze na tom spisku su znali da postoji takav spisak. Ljudi bi trebalo shvate, dakle, još jednom ponavljam, da je to procedura koja se inače koristi kada istražujete kriminalce. Dakle, to radi Uprava za sprečavanje novca kada istražuje kriminalce. Dakle, to je nijansa, tako da smo mi sad stavljeni svi u taj koš, dakle, kriminalaca. Juče je to pomenuto. Ko je sve na tom spisku za one koji imaju promet? Da, dakle, mi smo juče imali dilemu da li sva imena, ja nisam mogao sve ljude da zovem pojedinačno, organizacije smo objavili, dakle, videli ste koje su to organizacije, to su sve poznate nevladine organizacije, što iz Beograda, što iz unutrašnjosti, dakle, organizacije koje dugi niz godina rade, a od ličnosti su tu vrlo zanimljiv spisak, dakle, od mene i Branka Čečena preko Andreja Noseva, Vuka Jeremića, Jelene Milić, koja recimo nije htela za naš program da komentariše tu stvar, do naše koleginice Amele Bajrović iz Novog Pazara, na primjer. Ja, na primjer, mislim da su Amelu Bajrović stavili zato što je ona iz Novog Pazara, jer su oni u nekom trenutku imali tamo neku situaciju sa nekim, ne znam, mudžahedinima ili tako dalje. Ali kažem, dakle, to je potpuno, po meni, neprimereno. I kažem, vi kriminalizujete zapravo ljude koji, evo, ja to radim i dok sam radio u BIRN-u i sad, dakle, mi se trudimo da zapravo otkrivamo kriminal, da ukažemo javnosti tamo gde kriminal stoji. To je jedna stvar. Druga stvar, ta, recimo, Uprava za sprečavanje pranja novca, pošto oni kao istražuju naše poslovanje, se nešto desilo sa slikom. Mi tebe vidimo. Aha, dobro, da. Ok, dakle, uprava za sprečavanje pranja novca ima istog donatora, recimo, kao BIRN, dakle, Evropsku komisiju. Ja, evo, postavljam javno pitanje. Da li će Uprava za sprečavanje pranja novca da ispituje sebe? Dakle, da li će time da se bave? Dakle, to je stvarno užasno. I još jednu stvar da vratimo.
Dakle, prethodni put kada smo videli da je radila uprava za sprečavanje pranja novca nešto u Srbiji, to je bilo kad su istraživali slučaj Siniše Malog. Siniša Mali je sada njihov šef. Dakle, oni su tada za potrebe tužilaštva tražili da se vidi poslovanje Siniše Malog. Ja mislim da je tu stvarno imalo šta da se vidi. Dakle, čovek koji je javno govorio da troši 60.000 evra mesečno na školovanje dece, da ima sve od nekretnine, imovine, šta ima stvarno, a nalazi se na javnoj funkciji, stvarno zaslužuje da se proveri njegova imovina. A ovo što sada rade, rečeno je, dakle, već po meni, to je jedna vrsta zloupotrebe i vidjet ćemo u narednim danima da li će sve ove organizacije koje su i pojedinci koji su pomenuti, kako će reagovati, da li će biti pokrenut neki postupak utvrđivanja odgovornosti za ovakvo ponašanje. I ako mi dozvolite još jednu samo stvar, to svi znaju koji imaju račun u banci. Ako se bavite sumnjivim transakcijama, vas će banka sama da prijavi. Dakle, to je isto, jer je to u njenom portfoliju. Dakle, ovde su sve banke strane i one rade po pravilima, međunarodnim pravilima. Dakle, ako vi radite nešto što je nedozvoljeno, oni će vas apsolutno sami prijaviti. Dakle, to još ali jedan... da li onda to što uprava ima taj spisak je zapravo poruka ljudima koji su na spisku? Dakle, mi smo imali ovde istoriju toga da su nevladine organizacije, izdajničke, znaš i sam. Dakle, to kod nas nije ništa novo. Ovde se sad spominje jedino šta je novo, a to je da je to Orbanov model. Da, dakle, ja mislim da je sad stvar drugačija zato što sad to znamo da postoji. Naravno da oni nisu želeli, dakle, to vam je dokument koji je jedna vrsta tajne i naravno da oni nisu želeli da se to sazna. Znate, da bi možda sutra bilo recimo u tabloidu nekom osvanuo vaš račun, transakcije, priče o tome, već mogu da zamislim, evo ovaj priča protiv vlade, a pogledajte odakle sve on dobija ove silne honorare, kako oni rade, kako oni žive i tako dalje. Dakle, pretpostavljam da je to u stvari prava namera, dotle sve to dobacuje. To je jedan nivo, a drugi nivo koji je po meni mnogo opasniji jeste, znate, kada vas stave na takav spisak i podele po bankama, ja nisam siguran kako će vas banke tretirati. I to je ono što moramo da proverimo, znate. Dakle, to ipak proizvodi posledice po ljude koji su na spisku. To može da proizvede. Meni je juče u razgovoru, pošto nije direktor uprave za sprečavanje pranja novca mogao da govori u kameru, što se kaže, on je meni rekao da to nema nikakve veze, da on sve nas vrlo poštuje, nego on to tako radi iz nekog nadzora. Kako da vam kažem, on ili je hteo samo da me umiri, ili u stvari nema nikakav uticaj na posao koji obavlja. Tako sam ja razumeo ovaj razgovor i njegov odgovor. Evo, samo da kažem da je stiglo saopštenje jutros građanskih inicijativa koje zahtevaju od vlade Srbije da odmah zaustavi zloupotrebu mehanizama za sprečavanje pranja novca i finansiranje terorizma u svrhu zastrašivanja organizacija, medija i pojedinaca koje deluju kao kontrolori vlasti. I one, samo da nađem još to, dakle, da se obustavi istraga protiv organizacija i, kaže, građanske inicijative zaustavljaju svaku saradnju sa relevantnim institucijama koje sprovode ovaj zakon dok ne prestane njegova zloupotreba. Kako ovo može da se okonča? Neko će da dođe i da vas kine sa spiska? Pa, znate šta, ajde ovako, da ljudi razumeju što rekao naš predsednik, da naši građani shvate šta se dešava. Srbija je pre dve godine bila ocenjena kao visokorizična zemlja kad je pranje novca u pitanju. I to nije učinjeno zbog toga što nevladine organizacije i Sloba Georgijev peru novac, nego zato što ovde ima mnogo kriminala koji se ne procesuira. I mi smo bili svrstani u najgoru kategoriju. Sećate se onog takozvanog FATFA izveštaja, bilo je priča o tom. Dakle, mi smo takva zemlja. Posle toga je grupa nevladnih organizacija htjela da pomogne i, recimo, građanske inicijative su jedna od organizacija koje su pomagale vladi da izradi mehanizme, znači kontrole, provere, nadzora u ovoj oblasti da bi Srbija bila skinuta sa te liste. A vi onda sad takve pojedince i organizacije stavljate na tu listu i kao proveravate ih za pranje novca i finansiranje terorizma. Ja bih im preporučio da oni malo obiđu ova gradilišta Srbiji, da pogledaju ko zida na tim gradilištima, da provere
novac koji se ulaže na tim gradilištima, ja sam siguran da će čestiti ljudi iz uprave za sprečavanje pranja novca, iz BIA, iz policije, iz tužilaštva, naći dovoljno posla za sebe i napraviti od Srbije jednu uređenu zemlju koja neće važiti u svetu kao velika veš mašina za pranje novca, nego jedna uređena pravna. Hajde da pričamo o toj uređenoj zemlji i o tome kako se menja zemlja. Dnevni list danas donosi pod naslovom Ujedinjeni protiv COVID-a ocenu da je to ozbiljna reakcija društva. I ja ću da pročitam šta kaže Dubravka Stojanović na to. Ona kaže: u ovakvom sistemu nezavisnost i stručnost nisu dobre preporuke, naprotiv. Zato je ova akcija mnogo važnija za društvo koje se buni, i to u okviru profesija. Taj pokret se širi, umrežava i pokazuje šta je prava ozbiljna reakcija društva. E, to će dovesti do kraja ove vlasti, ne verujem u njene popravke. Veruješ ti? U popravke. Da komentarišem izjavu, dakle, negde sam već govorio o toj inicijativi, po meni je dobro da kada se ljudi, da kažem, kada kažu nešto, kada kažu svoje mišljenje, dakle kada se ohrabre i kažu svoje mišljenje, i ja se tu naravno ne bih bavio brojevima koliko je njih, da li ih je 2 ili 22 ili 122 hiljade. Mislim da je to možda jedan važan trenutak u jednom, rekao bih, oslobađanju od straha koji ovde postoji, zato što naravno da mnogo više ljudi u zdravstvenom sistemu se slaže sa kolegama koje su potpisale ovu peticiju, ali naravno da isto tako ne sme da reaguje, zato što se plaši za svoje mesto, za svoju poziciju, plaši se odmazde. Juče smo videli, čini mi se, i onu vest da je doktorka sa Ljuština dala otkaz. Da, i o tome piše portal Novosti. Ona zapravo pod pritiskom odlučila da napusti zdravstveni sistem Srbije. Moje uverenje je bilo od početka da doktori treba da upravljaju ovom krizom kada je njen zdravstveni deo u pitanju i da treba otvoreno da govore. Zašto? Zato što vidim svuda u svetu, u svim ovim normalnim zemljama, doktori su sve vreme govorili o svim aspektima svoje borbe, i o slabostima sistema i o dobrim stranama sistema. I nije niko otpuštao lekare i sestre u Americi, Engleskoj, Nemačkoj, Francuskoj, naprotiv. Ali znam, Slobo, to kada si poslednji put gostovao ovde, upravo si to i rekao, da lekari nemaju razloga da se plaše, da će ostati bez posla, jer su nam trenutno oni najpotrebniji. Evo, imamo doktorku Ljuštinu koja je sama dala otkaz posle pritisaka koje je imala, a ona iznosi još i podatak u ovom tekstu na portalu Nova RS da je umeđu vremenu 35 ljudi, evo tražim baš citat, doktora u stvari tražilo da se skine njihovo ime sa inicijative. I onda ona kaže: šta mislite, zašto su to tražili i da li mislite da su oni promenili svoje mišljenje? Nije, nego su zbog pritisaka povukli. Kaže, da, evo, kaže, jel mislite da su to povukli zato što su promenili mišljenje, upitala je ona. To su individualne odluke. Dakle, to su individualne, to je jedan nivo. Drugi nivo je činjenica da bolest postoji, dakle, da mi jesmo kao zemlja problemu, i ponavljano je više puta. Ja zaista mislim da to upravljanje krizom nije bilo najbolje moguće, da je vlast zapravo stvarala histeriju potpuno bez razloga, i prosto to traje već, kako da kažem, traje već mesecima. Oni su vrlo nervozni kad god ih pitate bilo šta što odstupa od njihovog zamišljenog narativa, da tako kažem, onoga što su zamislili da vam kažu, a ja mislim da nema potrebe za tim. Ja zaista opet kažem da su svi ljudi u ovoj pandemiji zajedno i mi jesmo jedinstveni. Dakle, nema potrebe da nas bilo ko sad specijalno tu ujedinjuje, prikuplja pod jednu šljivu i tako dalje. Znate, kad vam je protivnik isti, jasno je svima da je isti, naravno da smo svi jedinstveni, ali ljudi osjećaju potrebu da o tome govore, i ako postoje neki problemi, i znate, ako postoje ljudi koji su, na primjer, povlašćeni
u tom sistemu, recimo zdravstvene zaštite, pa i tome treba govoriti. Znate, jedno, u američkim medijima je mesecima bilo priča o tome ko može pre da dođe da se pregleda ili kakav ima tretman u bolnicama i tako dalje. Zašto bi to u Srbiji bila tajna? Pa ako postoje ljudi koji su povlašćeni, hajde da pričamo o tome. Ako postoje ljudi koji leže u apartmanima, hajde da pričamo o tome. Zašto je to strašno? Pa recite nam zašto su ti neki ljudi važniji od nekih drugih ljudi. Gde završavaju donacije koje dobijaju bolnice po Beogradu i drugim mestima? Kako to ne dođe na kraju kara? Ne mislim na donacije u zdravstvenoj opremi, nego mislim na druge vrste, ovo što kompanije poklanjaju i tako dalje. Dakle, tu sve postoje neke priče izokola. Ja mislim da to sve treba objasniti ljudima i bit će sve u redu. Međutim, mi živimo u sistemu koji ne voli da objašnjava, nego kao što smo videli u prethodnom primjeru, ljude koji pitaju, trudi se da ih što više kazni zapravo ili da im zapreti. Tako da to nam... A ima taj jedan dirljivi moment kada je Petar Đurić gostovao ovde na N1 i kada je govorio o smrti svoga oca i kada je rekao zašto je ovde teško reći izvinite, pogrešili smo, raspadali smo se od posla, sve se... Zašto je problem samo reći izvinite? Zašto je to ovde problem? Pa to je, dakle, to je igra živaca. Prosto je vlast tako utemeljena. Ona je utemeljena da je nepogrešiva. Znači, sve što je napravljeno ovde, napravljeno je na tome da svi ovi koji su prethodili su grešili, a ovi ne greše. I to vam je to. Dakle, da li smo mi ikad čuli takvu jednu izjavu da je neko rekao pogrešio sam, a to možda nismo uradili dobro, ovo možemo da ispravimo, ne. Oni kažu, ali ne mora vlast da kaže, lekar u toj zemunskoj bolnici može to da kaže. Svako može, nažalost, samo na vlast. Ja, nažalost, mislim da on ne može to da kaže. Da ne ulazimo sad u njegove lične razloge zašto je to tako. Kako da kažem, prosto ne može da to kaže, tako je sistem. Ako pričamo o igri živaca, pa da ostanemo na tom terenu, da li je igra živaca to da mi u ovakoj zdravstvenoj krizi nemamo mesec dana posle izbora još uvek parlament? Večernje novosti pišu da će konstitutivna sednica biti 3. avgusta, a da ćemo vladu imati tek krajem avgusta ili septembra. Šta se zapravo čeka? Govorimo i tu o igri živaca i čijih živaca. To vam je sad jedna igra sa zapravo tim okvirom zakonskim. Ova vlast vam govori da oni sve rade po zakonu. Tako da i ovo vam je sve po zakonu. Kaže, ništa mi nikakav rok nije preskočen. Sve radimo u roku. Kad je zadnji dan da se to uradi? Tad i tad. Pa dobro, radit ćemo. Šta? Gde gori, Nataš? Gde gori? Kako nemamo nikakve probleme? Pa vidimo svi da sistem funkcioniš, znači love se kriminalci, ljudi se leče, sve u redu. Samo ima agresivna manjina koja se ponekad oglasi i pokušava da pravi probleme. Dakle, oni sve što mogu da zloupotrebe, sve što mogu da ismeju, ja sam isto o tome govorio, dakle svaku tu demokratsku proceduru koju mogu da ismeju, koju mogu da izokrenu, oni prosto rade. To rade, tako funkcioniše, to im je pravilo. A ovo je, kažem isto, ovo nije igra živaca, ovo oko konstituisanja parlamenta i kasnije vlade. Nego to je, recimo, ja mislim, jedna Vučićeva tako igra. On gleda u kom danu, u kom trenutku će biti najbolje da se, recimo, to desi. I onda konstituisanje parlamenta i sutra vlade, to nisu, kako da kažem, trenuci u kojima se prave institucije ili jače institucije. Ne, to je jedan marketinški mehanizam. To se tako posmatra. Kada je najbolje koji je najbolji dan da to uradimo, a da baš ne prekršimo svaki zakon i onda se prema tome oni vode. On čovjek sad ima celu agendu za svaki dan, šta se dešava, šta se objavljuje, o čemu se priča i kad dođe dan za konstituisanje prema tom PR planu, konstituisanje parlamenta, konstituisaće parlament. Kada dođe dan u kome se procenilo da bi trebalo za taj dan
da se pravi vlada, napravi će vladu i tako dalje. Ali mi smo svesni da to sve jedno nema nikakve veze, kod nas ne postoji podela vlasti, mi se ovako skupimo pa pričamo o tome kao treba nam parlament, treba nam vlada i tako dalje, pa to treba tamo gde postoji podela vlasti. Znači ovde ne postoji podela vlasti. Ali ovde sve jedno, da li je ovde sad sve jedno ko će da bude predsednik parlamenta, a uzgred da kažem da Večernje novosti, ne znam kako ti deluje to, kaže da će predsednik parlamenta biti Vladimir Orlić. Pa dobro, on čovjek ima iskustva u parlamentu, tako da zna, mislim, dobro je upoznao parlament proteklih godina, sigurno da bi mogao da radi taj posao, ali mislim da je to potpuno nebitno. Nebitno je potpuno. Znači ovakav parlament, posle ovakvih izbora, samo oni neka konstituišu, neka se sastaju, neka rade. Mislim da će stvar teško ići za njih u ovom jednodomnom, jednopartijskom parlamentu. Nažalost, to će dovoditi samo do toga da Srbija bude pod većim pritiskom sa strane nego što je sad. I to što Vučić misli da je to politička stabilnost, dakle imati takvu vrstu parlamenta i sutra takvu vrstu vlade, u stvari bit će samo naša slabost, slabost ove zemlje. Jer će govoriti da smo zemlja bez institucija, da smo zemlja bez demokratije i kako da vam kažem, ko će vas takve bilo gde i primati i podržavati i tome, ko može da vas podrži. I mi ćemo stvarno doći do toga da može stvarno samo da nas podrže Kina. Jer to je u Kini je takav sistem i u Severnoj Koreji. Ne vidim da je u nekim tipnim zemljama u svetu postoji takva. Pa da li odatle ide uverenje onih koji misle da zato ovaj parlament neće dugo ni trajati? Zato što je ovo, kako kažu, Pirova pobeda. Ne znam ja šta je to. Ja to ne bih nazvao, kako da vam kažem, parlamentom. Da. Parlament postoji u zemljama, po meni, koje imaju demokratiju. Mi nemamo demokratiju. Mi nemamo demokratiju iz raznih razloga. Radilo se na tome ovih 8 godina da se to tanko, sad da zvučim kao pesnik, biće demokratije ugasi. Ovo je stvarano recimo od 2000. 2012. sa svim svojim manama. Dakle, radilo se na tome da se to uništi i sad smo tu gde jesmo. Znači, to je to, doterali smo ga, dokle smo ga doterali, vladajuća stranka ima sve poslanike u parlamentu, eto i Belorusija, pa mogu da voze oni sa tim, samo neka, ja bih u tome podržavao, ali ovo je neprijatno, znači neprijatno je da normalne, regularne ljude izlažete nekoj vrsti institucionalnog nasilja. To rade i lekarima, to rade i nama kada nas na taj način tretiraju kao kriminalci i tako dalje. Dakle, to je i glupo i nepotrebno. Sutra moraju da idu na neke forume po svetu da objašnjavaju čime se to bave, kakva je to zemlja i tako dalje. Znate, pune su novine priča o izjava kako Albanci ne drže reč, Prištini se ne zna ko pije, ko plaća, tralala, pa znate šta, Kosovo u poređenju s ovakvom Srbijom, ovom našom ovde, izgleda kao uređena zemlja. Kao uređena zemlja izgleda. Tome treba da razmišljaju. Ajmo za kraj, dakle, sad je to već manje od 12 sati, počinje novi pregled dana. Ovog utorka, da li nastavljate priču od sinoć? Da, ja mislim da ćemo raditi nastavak ovoga. Zato što ne bi trebalo da se to završi, kažem, samo na jednoj objavi i na konstataciji. Hajde da vidimo ko se još tu bavi državi ovom temom. Čekamo da vidimo šta će reći ljudi iz tužilaštva, da li su oni uključeni u ovaj postupak i ako jesu, zbog čega se sprovodi ta istraga. Da li je to samo jedan administrativni čin da bi se popunila neka tabela ili zaista tu ima stvarno je država na tragu neke velike, rekao bih, operacije pranja novca u kojoj učestvujemo nas 57, što organizacija, što pojedinac. Najlepše hvala na ovom razgovoru. Slobodan Georgijev, gledamo pregled dana večeras u 8. Slobodan Georgijev, direktor Newsmax Adria, bio je naš gost. Vi ostanite uz N1.